Da ti kažeš da si stavio pokraj šipke na sred ulice, pitali bi te jel se ti baviš pole dance-om, znači ono, jer toliko je iskrivljena ta slika o toj šipci da je to strašno. Ja sam Tena Miličić, dolazim iz Zagreba, inače se bavim pole dance-om, ili ti za one koji ne znaju, to je ples na šipci. Ljudi imaju sliku da je to izazovno i odmah idu s namjerom da, to je sigurno ono, goleste i tu ne znam, penjete se po šipci, pužite po podu, po foteljama, po stropovima i ne znam čemu. Ali to zapravo ne, nije tako. Kad dođu, onda promijene skroz sliku, svi se oduševe, svi ono, wow, pa to je stvarno sport. Moraš biti jako žilav za pole dance, to je. Moraš biti izdržljiv, moraš imati jako, jako veliku volju da bi ti uopće plesao pole dance, zato što šipka kao sama šipka boli. Dodir kože i šipke boli, ti tu i kliziš i imaš i masnice i treba ti se i dati biti plav cijelo vrijeme. I stvarno, ono, bude svega i suza i krvi iznoja, svega. Ozljedu nisam imala još, niti jednu, malo par puta mi se rame pomaklo i to, ali sve se to vrati na mjesto. A i jako teško, ako imaš ikakve reflekse, jako teško je pasti šipka, ako se ti držiš i znaš se primit i ono, kad padaš, refleksi rade svoje. Čovjek bi se iznenadio koliko je zapravo teško pasti šipke, a mislim, ako padneš, ovisi kako padneš, iz kojeg elementa, jer ozljede mogu biti svakakve, mogu se. Ja sam čula da su cure, ne znam, iz elementa trgale ramena, pa ne znam, padale na glavu. Mi smo imali curu, ono, pala je na glavu bila, ali ništa, sam se otresla i to, jake smo mi cure, nije to ništa strašno.